Dobro. Pitaću se kakva situacija na terenu. Uzevši obzir, evo ovde zaista nije namješteno, ta knjiga je stalno ovde, ne samo što ste vi došli, ja vas sada mogu samo da pružim ovaj svoju desnu ruku i da je pokažem. Vaša knjiga Spoj nauke i prakse, adolescenti. Imate i udruženje koje se bavi mladima, pa evo da pitam kakva situacija na terenu iz ove oblasti kada je u pitanju grad Požarevac i gradska opština Kostolac, dakle, vi dolazite. Da. Psihološki centar udruženja građana sprovodi nekoliko projekata za mlade, koji neki od njih su neposredno vezani za mentalno zdravlje i realizuju se kroz radionice i seminare, a neki su, da kažem, na indirektan način povezani, a tiču se izbora najhumanijih maturanata u osnovnoj školi Jovan Cvijić u Kostolcu i projekta Moja Srbija, koji se takođe svake godine realizuje u avgustu mesecu. I sad, ova dva projekta koja nisu zapravo neposredno vezana za mentalno zdravlje, na poseban način i mu takođe doprinose, ne samo tako što se trudimo da u okviru njih negujemo one resurse mladih koji predstavljaju u stvari temelje zdravih ličnosti, zdravog odrastanja, već i zato što mladi dobijaju priliku da se druže, da se upoznaju, da zajednički obavljaju razne aktivnosti i da na taj način jačaju svoju uzajemnu povezanost i sigurnost u sebe. A to je povezanost, vršnjačka povezanost je jedan od važnih prediktora mentalnog zdravlja mladih u adolescenciji. Upravo to sam hteo da vas pitam. Da li je vaše udruženje aktivnosti koje ono sprovodi ili udruženja slična ovome gde na čelu nije specijalista kao što ste to vi, mogu da budu ta preventiva o kojima smo pričali? Da jednostavno te neke svakodnevne stvari, neke lepe stvari tipa putovanja, neki eto konkursi, likovni, literarni, uopšte ta neka socijalizacija vam pomogne da uopšte i ne zagazite u taj problem depresije, anksioznosti. Apsolutno, da mogu, apsolutno. I svaki građanin može u stvari da vrši preventivnu aktivnost i svi oni koji imaju kontakte sa mladima, trebalo bi to i da rade. Dakle, sve što radimo... Mladi gledaju, upijaju i mnogo više upijaju upravo ono što radimo, mnogo više od onoga što govorim. E sad, znate, kad mladi su inače, to je pokazano u brojnim takođe istraživanjima i studijima, da su mladi mnogo prijemčiviji, mnogo osjetljiviji na utice vršnjaka, te bi u svim edukacijama koje se realizuju za mlade bilo korisno angažovati njihove vršnjake. Oni prosto više slušaju i bolje primaju ono što dolazi od strane vršnjaka nego od strane odraslih. Da, ima sad i taj sukob generacije. Čim si ti stariji, ti možda hoćeš nešto mene da prevariš da bi bio kao ti, a ja zapravo znam da treba drugačije. Ili da izvršiš neki pritisak, neko usmeravanje, a znamo da je jedna od najvažnijih karakteristika mladosti, u stvari svakog životnog doba, ali je to u mladosti najistaknutije, potreba za slobodom i za nezavisnošću. I onda oni često mogu mladi da najdelikatnije i dobronamerne na usmeravanja dožive kao pritisak. A to je mnogo manje slučaj onda kada im o tim istim stvarima govore vršnjaci. Jasno, i to je, što bi se reklo, epska ili ti večna borba. Uvek je bilo to neki sukob, odnosno razlika između mlađih i starih. Sada čini mi se uz tu neku dodatnu slobodu koju su dobili mladi, možda još teže starijima, da dobronamernim starijim ljudima, iskusnim ljudima, da im stave do znanja da je to, što bi se reklo, kako se ono kaže, za njihovo dobro. Pa da, jer to su u pitanju različite pozicije, različite godine, različite životne iskustva, mnogobrojne promene koje su se dogodile u kratkom nekom vremenskom periodu i sve to negde otežava komunikaciju. Ali, znate, ipak je pažljivo slušanje i spremnost da se razume adolescent, ali baš on iz njegove perspektive, vrlo često lako otvore put do adolescente i onda on u početku, iako može da izgleda da su razlike nepremostive i da razgovora, komunikacija uopšte neće biti, nakon dobre volje, pažljivog slušanja, a znači pažljivog slušanja bez toga da požurimo da kažemo šta tu u njegovom razmišljenju nije dobro, kako bi to u stvari
trebalo, ovaj, otvaramo prostor za komunikaciju. A onda kada mi pažljivo slušamo adolescenta, onda i on postaje mnogo spremniji da čuje nas. Ovo je možda uvod, još jedno pitanje, nemamo baš mnogo vremena, ali sam želeo da, eto, a vi ste već krenuli da odgovarate, ovaj, podsvesno ste vi ovaj, saznali šta si ja želim da pitam. Dakle, eto, za te neke ljude koji imaju, što bi se reklo, adolescenta u kući, eto, jedan od prvih savjeta je kako prepoznati i pomoći, najprije da pažljivo slušate, sačekate da kaže do kraja ono što, a ne da vi prekinete i da odmah kažete, ma nije to tako, ne osjećaš ti tako to, to je ovaj, drugačije. Neki možda simptomi u kući ovaj, koji mogu da se promene u ponašanju, na šta da obrate pažnju, da možda dete polako klizi u neku anksioznost ili depresiju. Pa to je obično promjena u nekim uobičajenim navikama, gubitak interesovanja, recimo za aktivnosti u kojima je ranije adolescent uživao, prestanak komunikacije sa prijateljima, slabljenje školskog uspeha, odnosno uopšte učenja, izostanje iz škole i, ovaj, i onda kao posljedica toga loši školski uspeh. To su neki pokazatelji koji se uobičajeno događaju adolescentima bez obzira na vrstu psihičkih smetnje. Sad naravno tu ima specifičnosti, razlika, se, da. Dakle, osmeh može biti i lažan, nemojte da vas zavera, ako, ovaj, što bi se reklo, se dete i dalje osmehuje, a vi vidite da to nije baš kako treba, možda treba nastaviti i dalje da se obraća pažnja, ako sam dobro razumela. Svakako. Olivera, mi ćemo ovaj razgovor ponoviti, mislim nećemo ovaj ponoviti sa drugom temom, ali ćemo uzeti obzir da znam da naši slušatelji obraćaju dosta pažnje na ova naša druženja koje smo imali u prošlosti, eto u narednom periodu govorit ćemo o jednoj drugoj pod temi, tako da se prisjetimo malo uticaja one pandemije koju svi želimo ovaj da zaboravimo, vidimo sada se onako sporadično negde opet pominje, tako da eto se podsjetimo kako je mentalno zdravlje naročito mladih se, ovaj, tako kažemo, ponašalo tokom onoga što, na što niko od nas nije bio spreman, možemo tako reći. Hvala još jednom na ovom gostovanju i eto, vidimo se, neće dugo proći. Hvala vam, Saša, bit će mi zadovoljstvo. Apsolutno, govorili smo o mentalnom zdravlju ovaj, sa doktorkom Oliverom Hajrović, specijalistom medicinske psihologije. Eto, koncentrisali smo se na naše mlađe sugrađane, uzevši obzir da eto, naša sagovornica je objavila i knjigu sa ovom tematikom, tako da eto, čuli ste, ponovit ćemo opet ovaj naš razgovor. U svakom slučaju, obratite pažnju ako mogu da dam neki zaključak ovo naše druženje. Takođe, i kako na fizičko zdravlje, tako i isto podjednaku pažnju na mentalnom. Hvala na pažnji vezano za ovaj razgovor. Mi nastavljamo naš jutarnji program i još 22 minuta ostalo je do 9 sati.